I prva serija da došli nova epizoda GTA San Andreas i sa nama je... Jelena! Da... Čekaj, da... Ne znam sad htio da radim, ja nemam pojma što. Ovo se znači čitao, da znam da sam čitao samo zato što imam ovo kupar. Što se ja čušno. Idemo u Wild Zone na misiju slovo L. I ne znam nešto, ali ja svaki put kad vozim lupavo auto, ja ga skršim u 100 komada da dođem do odredišta. Istina živa, čak i kad ne snimam, to se meni dešava potpuno. A šta ću se potrudit da ga ne slomim? Nećeš uspjeti. Šta, neće uspjeti kad se skoro stigao. Da. Što se tiče toga, malo sam ga slupo. Pa ne možeš ti da ne slupo. Bandera je kriva, znaš kako mrzim bandere. Nisam ja slupo, imam četvora vrata auto. Imam auto na četvora vrata i nisam ja kriv što sam ga polomio, već je dio mi auto skršio, tako da. Neki drugi godni. Ema ovdje ću ovaj sportski, ne mogu se uvrnuti uzit. Kada je njega se razbio, eto. Hvala sam niče. Vidi ga trči za mnom. E, baš me briga. Pređem ti ja mali put. Tako si glupavi. E, to ćemo misiju kasnije, mislim, ne, imat ćemo misije, tamo ćemo kupimo taksi. A da mogu ja sad da ga uzmem da ga vozim, ali se stvarno ne da to sad radit, tako da ništa. Da. Kad se sliče ovoga, oni svi tu pričaju, oni ne prevode, tako da... Ne znam, premotaću. Inače, ja sam gledao tamo nekog čovjeka kako prelazi tu misiju, ono, bukvalno... Sve se čuje kako pričaju, a meni, ono, baš ništa. E, shvataš ti druža, ti ja neću uzeti taj čekić. E, vidiš kako sam dobar. E, sad idemo, prvo dubijemo onoga lika, pa onda auto. Mislim, eto, evo, razlog zbog čega ja to znam. Razlog je u tome što sam ja ovo već prešao. No, ono, vidjeli ste u drugoj... Prvoj u stvari epizodi, ja mislim da je to. Nije valjda ođe prvo auto, pa onda... Ne, pobolšao sam skrenuo. Čekaj. I sad uđem ođe. PCG6, otkud on ođe. Pa bolje vam forum dubiješ, onu... bolje ođe pometnju motora, nakon. Ez. Piju, razbij ga kamiončak. E, znači, ja ti sad razbijem taj... Junira, ja ti sad razbijem taj auto. Ali u potpunosti, baš me briga. I sad te ja vadim napolje. I tučem. Šta uđu u auto? Ode on, baš me zbriga. Ajde mi ja uzet motor, ja sam ne da mi se vozit ovo auto. Jeeej. Išbre. I ja ako se bom da je zabija. Idemo. Opa. Čekaj, pare su na prvom mjestu. Pare. E sad da ga digne na jedan stočak. Uiii. Bože što ti je glup. Nemiješ motor ti će na jedan točak. Šta ne vrija. Uuuu.
Evo, šta je? Da li postoji zaista ovo ime? Kaka. Bože, budalo. Pa šta je, nisam ja... E, gle, matori, kako ću ja auto atirati. Nisam ja da mi piše u knjizi to. Inače, ljudi, ja listam... Nekad. Sve je skus Cambridge, evo mi piše. Evo, ljudi, sad ćete vi, ako vidite svi ovo što je ovaj auto, sad ću ja da slonim sa ovim minigamom. Nema ga. Vidio sad je puhnuta, ja sad kad ga... Mislim, kad on pođe, sad ću ja da ostanem. Mislim, stvari, on će da ostane normalno u potpunosti. Samo mu jedan točak utonuo. Ili ga i nema. A da, pokoj auto, pa ne možeš ući, izgleda. Izgleda da je ostalo. Idemo na drugu misiju. Kod ovoga Leverija, nakon mislim se tako zove, nemam pojma, stvarno nime. Ne znam ni imena. Super. Je, sam pokupio ja, a nisam. I koja mi je ovo bilka? Druga. Pa je dobro. Ja se javi! It's sunny here, I didn't go, blablabla, ja ne mogu stići koliko brzo se miče, ne mogu stići počitat. Don't worry, znači to inače samo ovdje, ako vi isto vidite, svaka vam čast. Mislim, ja isto vidim super, ali malo sad ovoga svijetla ne vidi, tako da doći ovdje. Pa ako vidite vi išta, eto, završio sam dupavi razlog. Ovaj razgovor i sad idemo sa rampom. Da, mislim, ja znam ime jer piše. Ojojojojojoj, sine. Čekaj. Prvo armor, pa onda voženje. Ne, ćeš vola kuneti se. Ćeš mi pušiti da vozim, stvarno. Prije sekunca se javio, točnije, da. Skoro tako, bukvalno. Prije sekunda, ono će opet da se javljam. E, nećeš, vola, Tomi. Što ne, Tomi. Oj, Tomi. Uiii. Daj mi, što mi ne date pare. Dobro, se prevrnu. Idemo po drugi auto. Je, ovaj će da pukne ubrzo. I ovaj s njim. Hvala za glupavi auto. Što se tiče sobe, aj zdravo. Vozio sam kombi, to je bilo užasno i eto, šta ću druga da kažem. Idemo. Čekaj, pa ja sam pa pušti ne sviđa tu. Ne, nisam. Pa ja ne znam vozit auto, stvarno. A treba stvarno da idem u autoškolu. Nisam čak, ne znam, nisam sigurno ovo što ima li autoškola. Sigurno nema tako da, ništa. Riot, sve to je ta dobra stara misija. U kojoj se ubije čovjek. Da. Nemam pojma. Ne znam šta priča. Ja promo, izgledat ćemo mi sve premotavati jer ništa se ne vidi što se govori. Evo me da se preobučem. Super. Prevrnu ga. Jeee. Eto, vrati se ona stara dokle ja uzmem. Dokle ja dođem uzmem novi auto. Eto, ovo nisam prije vidio, baš da briga. Bože, loja me jedna zvijezdica, sam zato što sam uzela auto. Super. E sad ako ja znam, da vidimo što ćeš mu sad obući. Ne. Nećeš ovo. Ubio sam policiju. Ne. E tako. Čekaj. Želi da uspiješ.
Ajde, glasno taj ljubavi auto. Čekaj, čekaj, druga strana. Idemo. Idemo, mislim, ja ovo zovem marker. Ovo je ljubičasto što vi ne vidite. Ja se nalazi na ovom crnom ispada kao malo starije. Ne, da, znači tako. Čekaj, ođe. Da nije bi misija bila tamo gdje sam uz armor. Malo prije sam ovo. Evo, moja torba je slobodna. Znači moramo da napravimo pometnju. A ti si prof? Da, napravio sam to veliku pometnju. Ne, sada ja ga prođem, ođe, e ne moj. Bljak. E, hoćeš ti da se biješ, vola. Nećeš ga ti da se biješ. Bum. Ne, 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 ne. Zabijaži, dok le ovo pukne. Mišljam pa se da raspek 1000 dolara smo mi zaradili. E sad... Ne. Znači, evli check-in to nekakvi lik se zove, ja ne znam. A ne, nešlo mi slovo L. Makti se tamo, bre, nije fair. Op, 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 op. Leti auto, leti! Oh. Nisa letimo baš ni malo. Idemo, sada ga letimo. Ui. Je, drifto sam ga, koliko toliko. I makar sam si gena, se i hajel, zako me uhvati policija. Da mogu da uključujem igru od početka. Našla sam ovo u torbi. Nije ti vodootporan taj torba. Zato jer imam ja sličnu torbu, a ista je marka i nije vodootporna. A šta ovdje onda piše? To ti je laž. To je meni isto pisalo na torbi. A pa, kako ti nisi to? Ubit ću te! Vidjet ćemo ovdje biti prošle vode po torbi, vidjet ćemo će mi biti mokra ili ne. Uf, meni se već skvasilo, tako da. A tebe, da mi se skvasilo za tebe. Bitno je, da li da vratimo ovo unutra? Mhm. A ne znam šta radim, ođe, uglavnom. Javljamo se na telefon. E dok vam prijeti na telefon, šta ti misliš? Da li da vratimo u kesi, za vladnu kao? Ma vrati, moraš šta ne briga. Eto, vratila sam. Eto, tako. O, imamo slovo C. Ako bude nešto loš, u sve da si ti se krenite, znaš. Neću, ja bez krenu ćeš ti. A što ja? Šta ga nisi zgazio, ajde. Dođi vam vam, dođi. Ne, Tomi. Drči za motorom. Drči za motorom. Aj, stani na crveno. Ajde, vrtekli. Kako se zoveš, nije bitno. Ne to, stao je. Aj, se minči, džubre jedno. E, idemo. Idemo, pa, ima ga sa neko auto uzeti, nešto neko, ali... Pa, im, vratit ću se možda. Daj, baj. Daj. Opa, ho. Da, bolje meni Sančas da voze nego... Kako je se zove? Sine Bože. Aj, se sad opet javi, stvarno. I nestao mi Sančas. Dobro, pa ovo nije nestalo. Eto, hvala na ničem. Eto, malo sam ga u driftu ili šta god. Idemo na slovo C, da riješimo misiju. Yeah.
I kako bi da kradem ten. Obedijem na Mings ima slovo C, mislim se mi se zove Sir, yes sir, yes sir, yes. Ili sam yes sir. Oj. Kako sti šelta izgubio majstore. I kako bi bilo, dekaj. I kako bi bilo sa fora, vrati, kako da uđem sa ovim motor ovako. Ajde, luč. Neće da mi se ti spodneš na poru, znaš. Eto, budi dobar. Kad će se drugo reći. Ajde. I to mi ide! Da. Mislim da znam o čemu se radi misija. Ovo će da mi da ovom motorku. Ako vi bošte vidite, ne znam kako se sada vidi. Ali trebalo bi da mi on to da i da ja pođem dublje nekog čovjeka. Neđe beze. Da. Ako vam je dosadno, ja ću promotati. Eto, da ti ovo i kraj misli. Ovo ne misli, nego eto, kraj scene. Nisam ga morala premotati. A misli mi se vre, da li uzme motor ili auto. Auto. Idemo u postolovinu. Padaro, mogu i para, nije bitno. Da vidim, jesam ja završio džem peč što ima nekakvi. Nisam siguran, ali sad ću da vidim. Onda je ovdje neđe rampađ, ali ne znam gdje je tačno. Ede, ne, nije ovdje. Ali ja nisam ni siguran da je toliko i ovdje. Ali mislim da je ovdje, ali tek ćemo kasnije to da vidimo, zato da se započne misiju. Sada se ja malo požurijem, ja vrlo malo emorije, tako da... Još malo će biti kraj videa. Žao mi je što je ova epizoda kratka, ali kad izbačim... imat ću dosta memorije, pa ćemo onda možda bude ono duži video. Da, što se tiče toga, nije bitno. Ne u policiju, dobro. Juri, vii! Leti auto. Ajde. Bože. I ajde drži, mislim ja držim taj glas, a to mi ga neće da ga drži fino kako treba. Da. E sad ću ja da mu zablokiram prolaz, a ne može onda mi pobjegne. Mislim ja ću ga samo njega sa snajperom, ali... Eto ovako, mislim on ne može skakat, sad ću ja ovdje ući. I ubiti ovoga debeljka za kojeg ja vjerojatno radim kasnije misije. Šta me brigu, bit ću ga na licu mjesta. Dođi, džubri! Šta sad? Blokirao lik. Nesto da mi auto, super. Idem. Uzet ću ovo, nijem šta drugo, nijem koji izbor. Jebija, javi me policija. I evo gdje ću ođe, jebija. Evo nam idem u pen spray. Da, ja znam već gdje je to. Ja mogu samo tako bi brojao stara, ali ništa ne pomogne. I ovo će biti ovog puta, ups, besplatno. $100, nemoj uzeti. Gdje mi je glav? Mission past, respekt, plus. Opa, no. North Point. Ne znam šta je to značilo, idemo.
na slovo C, ponovo. Mislim, ja ću prvo sve tu da završim te emisije, pa ćemo onda na A, zato se tu na letu helikopter ću da vozim, a to bi mogli ili u ovoj epizodi ili u sljedećoj, ne znam. Vidjet ćemo. Ej, ja ne da nikud vozim. Skroz sam drugi smjer pošao. Idemo ovamo, jej. Idemo. Up. Ajde, idemo ovako. Ej, majko, mila, što ti retrovizor spušten toliko. Uf, ali je deo bro, drifto ti. A i opet ne baš toliko dobro. Op, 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 op. Zgezim još jednog čovjeka. Plus put. Ne! Pram, profila sam ga skroz. Samo vidim nešto na mapu. A, i C. Znači ne sad imam slovo N. Je, idemo, ali bez ovoga, idemo ovako normalno. I ipak ću ja, sam se prezamislio, idemo na slovo A, pa onda kasnije slovo C. I uskoro ćemo da promijeniti novi auto, mogu da se sada skoči, ali ne, ja moram da ide sporednim putem. Da, prostiče to je, nije ni bitno, up. E, bomblam, tu me zbomblam, ne biš mi brio. Eee, jep. To je drugi auto, uđeš u njega, ideš po armori i rešavaš misiju. Da, lako. Evo ga armor, sad ga uzmeš. I sad ga rešavaš misiju. I da, ja ću u ovoj epizodi da snimim... Ne, sljedeća će biti epizoda ipak. Samo da ja ako uspijem ovu misiju ođe snimim, dakle ako mi ostane memorije, mene šta me brige, ajde požuri samo to. Evo ću me premotamo stvarno. Ajde, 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 gotovo. Bla, bla, bla. Samo da ja ovo premotam zato da bi moga imati dovoljno memorije. Da vam sve snimim, ovu misiju čitavu, samo radim zbog neka i treba da bude nešto brži i da sam makar našao neki brži auto, ali opet bolje da se vozim u ovoj krnti. Mislim, da je brz auto, isto mi dođe. Jer samo dođem ovdje i izgubim svo oružje na kraju, da. Tako je. Užasno je da. Oh, is this me? Nice baby. E, daš ti meni taj jadni auto, ja ti pođem. Aj, zdravo. Ups. E, nije ni bitno, ima tu auto pa ću uzet. Sad u drifta, ili ga ne slomim. Sad vidiš koliko ti imaju iz auto, sad staneš ovdje. I sad izgubiš sve. Da. Da, se sviče da ja će ovak birati bit sa snajperom. Da, meni će otići snajper. Jedino mi je motorka ostala. Što se ovdje nalazi, a to je to. Pa je dobro. A kad ću ovog vući sa motorom, da ga razbijem. Jep. Makar to! Wow, ali ovo nešto... Op, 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 brzo. Dobro, brzim se. I sad gdje se nalazi to džure koji ja moram da ubijem. Da, idemo nažalost preko ovoga gdje se nalazi loptice. E, idemo, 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 brže, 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 bolje. Što brže, to bolje. Samo da me on ne vidi. Ja ne znam da on bi smio sad doći do gore s ovim. Mislim da imam brzinu tu toliko, ali... Da, on je u mojoj moći, tako da izlazimo. Oh.
Više pase, red pet. Plus. E, ne, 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 nemoj da me vadiš. Nemoj da me vadiš iz auta, nemoj. Ma ne, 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 ma nemoj. Opa. Jump skillove nisam radio odavno. Baš odavno, da. E, pa što se tiče ovoga, imamo ovdje jedan prolaz za koji nisam ni znao da postoji. Idemo od početka to da preskočim, stvarno nema šanse. Idemo opet, ponovno nažalost. Treća sreća, znam to. Da, znam ga obrno bukvalno, aj sad bježi. Dobro, idemo. Evo, ako ja se zabijem tu, što bolje da ga razbijem. Evo, nisam ni vidio to. Zvuka ne može doći ovako kao fora. Sada ja sam to pokupio. Bježi! Da, ko ih ubije. Ne ih ubio. Da, meni je baš fora kako ulazi u ovo auto preko vrata, bukvalno ne možeš da ih otvoriš. Jesi glup. Da, idemo sada da riješimo slovo C. E, to bi bilo to do epizode. Da. Volio bi da traje još duže, ali slaba mi je memorija, tako da kad izvršimo i prvi i drugi. Vidim part 1 i 2. Onda ćemo vidjeti kako sve svoje stvari. Sad, leti! I ubi se, da. Čekaj. Umrću. Izvinite ljudi, ali nisam imala zvano vremena. Mislim da sam failao misiju. Evo, nisam. Prašao sam misiju, da. Idemo sve svoje do slova C. 4.052. Predak sam ja zaradio $500, on mi uzeo 100. Ja sam 152. Evo ako si inače čuje i hitna i policija. Malo ovako, pa onda malo ovako. Uzgledo mi skrenu, opa! Pa vidi me ko sam. Što ne možeš ni ti dođi tu gdje mi ne znam se nija što. Eto, rekao sam. I sad moram pokupiti armor, stvarno. Mrzim te, idico. Zvarno da bi opet dio ovoj igre mi spočetka, trebao sam prvo sejvat, pa onda sad idu. No, ne, ne, ja moram. Idem tako kako ne treba. Ali zato sad ćemo da idemo na sejo. A evo ti pomognem da ga razbiješ što bolje. Ja još potom sebe razbijem iz ove hitne. Mig, mig. Mislim, ako ovo radi za neko vrijeme kao prestane. Eto, vidite. Idemo da šutnemo onaj glupavi auto i parkiramo se hitnom. Bre. Eto, šutno sam ga, auto nije ništa dok se ovaj zapalio. Da, zapalio sam. Sad idemo na slivam igru, evo, i eto tako, nemoj vas puko. Čekaj, ću ja da pukne, da. What the fuck? Ajde, pa se prevrnut. Već se prevrnu se, on se zapalio fino. Ljudi, auto nije ništa. E, izvini, molim te, ćeš mi da taj motor. Jer jedan čin, drugi imao se zidem ovom krantijom. Eto. Da, ja mislim da bi ovo ipak bilo kraj epizode, jer baš bi malo sam porvala. Da, ako prekine slučajno snimanje usred epizode, ja nisam kriva.
Dakle, ja dođem, treba će meni cijel godine, tako ću se opet. I evo nas ponovno, da, sad ćemo nas zakočimo i oćemo. Da, da prijemo tamo na blizinu, misiju, da, maršrut. Bla, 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 nisam ništa pročito, nisam stigo, ništa nije ni bitno. Eto, sad ćemo preletimo od... Izgazimo Murijanca, super. Da, moram izgledati, uzmem aktovku. Da, sad za emisije. Idemo, jej. Da, dođi, dobro jedno. Dođi, dođi. A, brže. Nećeš ti ima niko da pobjegneš, ali ti jasno. Sam ga ubio. Ma je, sad ću tu biti. Auto, tako što ti gezim. Sad moram uzeti njegovu aktovku. I kuć sad. Opa. Ne zapalio mi auto. Bježi to mi, bježi. Treba mi brojek star, Daj mi taj glupavi taksi, ne šta drugo. O, bježi. Ajde, brže. Dokle ja stignem do redista, vidimo se. Pa. I evo nas stigli na odredište. I ja sam ga lepo udrit. I stigli smo. Evo da smo trčali. Više pased, respekt, plus $5. Mislim, to vam je stari dobri San Andreas. Ej, to je bilo to od ove epizode. Ako vam se svidjelo, ostavite like. A mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Pozdrav! I pretplatite se na kanal, ne zaboravite to, pozdrav.